Jorgovan. A ti si isto moja obožavateljica? Najveća. Obožavam tvoje pjesme, tebe, ma, sve na tebi obožavam. Sve na meni. Ajde, dosta bilo, ajmo. Ajde, makri se. Može autogram? Naravno, daj. Jo, glupača, zaboravila papir, ali imam ovo. Tara. A gdje? Na sisu. Može. Šta mu? Na grudi. Evo, biraj koji ćeš. Jorge. To je na španjolski Jorge. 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 Čekaj, puši, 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 puši da se osuši. Tako, tako. Kako je dobar taj parfem, što je to? To je Marciano Lopez. To je ono za komarce. To me pali. Znaš kako, sad ćete morat ugrsti. Morat ću te ugrsti. Ajde. Bit ću u prvom redu. Ajde. Može. Sramoti se, čoviće Bože. Vidimo se, Jorge. Puse. Ćao. Što mi je dobro ova mala bucvasta. Ugrišću je ko jabuku. Biće večeras Orgi for Jorgi. Moj je život naš.